1, 2, 2, 2. Test, test, test. Čekaj, jesi ti unutra, u igri? Jeste li spremni za spektakl Zvezde Granda? Aj kreći. Čekaj. A nema ga niš čekat, aj kreći. Ja se namještim, ne mora se žuri. Ja sam žurio. Idemo. O, muzika malo, tu, može. Go. Ja, Šile, došli u gameplay. I danas igramo Tigrusa protiv Stefana, znači... Ovo će biti zezanje do kraja u Zuli. Desci... Evo, idem. U WC-u sam. A štaš u WC-u i eventi. Gdje je malo Jovana pojačaš dok? Prošao dedi gu. Pa gdje smanj? A jest i ona. Ček, sad se rekao da si bio u WC-u. I sad sam. I sad su u WC-u. Da. U kom si ti WC-u onda? Ne znam, ja. Aj, jebe, prepadne me. I ti mene, ej, kad sam letio. Ja onak vrtim nož. Šta je ovo sad? Pa ja. To je ako te izbaci. Ajde. Upći pogao. Zulja. Jo, beži. Nemoj bježat. Neću ti ja ništa. Da? Amo jedan no scope. Šta sam ti uradio sad nije? Znači no scope osme, a? Nisam no scope. Sa scope. Al šta sam ti načinio sad? Samo sve su mape prevelike za dvojicu. Ajde. Ćao. Aj, gdje pucaj? Kako kod tebe to puška? Ja dobio novu neku. A vidim ja da to nije ona. Nije, ja dobio neku... Kao karabin, ne znam nije. Okej, snimam bez lava. Što je čudno. Žure se. Šta sam, Jel tak, ti nisu za sad snajper, jel tako? Nisam. Ja. Što za me igra sa snajperom? Ne znam, nije, a meni se trese ruku. Beži. Op. Beži. Jebuo te ta puška. Sad ću uzeti pištoljom igrat. Jel, ja vidim, trči. Joj, beži. Beži, op. Grizi guz. Sada sam te vidio prošlog vremena. Ja se gadno bojim. Ja sam seljak u srcu i duši. A baš znaš o to sad pjevat. Štuba. Da, dobro, jesti. I jao. Moj ozboj. Jes bacio bum. Beži. Nemoj puniti, što je puniš sad jeboti? Ej, kakva je ovo puška? Ostao iz Prvog svjetskog rata. Ali znaš koliko je jako? Ujeboti! Fuck you! Ne znam, ja igraš s ovim družem. Ali dobra muzika u pozadnji. Ja, ne trebam muziku, što sam žurio. Žurio sam zašto sam požurio. Bitch. Dobar dan.
Koliko je s pištoljom dobro igrat? Pištolj. Što ne napraviš naput samo pištolje? Iz crve bašte. Pa nisi mi rekao kak se to pravi. Sam se jednom. S jednim oružjem. Aha, ajde moram treći. Sorry. Odigrat ćemo jednu rundu ovako unazad pa ćemo onda igrat ono. Više nas. Odigrat ćemo više. A mogli smo ubiti do sad 3 put. Ček, stakli. Odeš i slušaj. Sam da ja operem ruke. Neći da vidio moje otiske. Aj, kratke slušalce. Stefane. Ćao. Al nisi fair zato što sam vam pravio sam. Pa nisam te nehtio... Kratkim slušalce. Nisam te nehtio ubit, nek sam vidio kad pogledam. Držao sam te na nišanu. Sad igramo spil. Jel, govno je bilo umrlo u mene. Beži. Ova puška previše leta. Kak si ti sad iza mene se stvari? Šudio. Ti čituješ. Šta ba radim? Ne znam šta je tu. Ja jedini čip koji koristim je da vidim kroz zid. Mada. Pa. Total. Kod tebe je problem što ti ne paziš, ja kad igram pazim, a se knici. Nemam ja muzike sad upata, zato ja ne pazim, znaš. Jel zato? Da. Igram Need for Speed, sveče mašao sam svaku ulicu. Pa kad sam muziku, nema područno sve vidići. Ozbiljno. Znao kako kad pustiš muziku, koje je uživanje. Adrenalin. A kad te adrenalin čopi, ajuj, čap. Čako ovo, ne smijem da opustim. Beži. Nemoj da begaš. Beži. Beži. Pogodio sam te jedno. Ti to je 100%. Ti satri su na 30 metra ništa. Imam 45 HP. O kako, nemoguće. Revenge. Znači vidiš da nisam cheater, tu sam malo HP. Me zove mura. Koliko sam te odbacio od vrata, brate mili. Čekaj da uzmem pištolj. Brži sam s pištoljom, a... Ha, bitch! O, ti čovjek se sam raznesi. Ješ čuo bombu? Jesam. Ma ne, nisam dugo igrao, zato... Čovjek, pa igrao sam Minecraft. Šta si igrao? Minecraft. Gledaj! Gdje je stan, male, nemoj biti. Evo što ti računao zbog tebe. Nek si. Sad će za komunalce. Zove. Sam da igram partiju Minecraft. Revenge. Što spije? Šta je htio kad ti stojiš? Ti si iz Što? mene ubio prošli put. LOL! Ne mogu da za me slušalce, ne mogu puno. Oh, Kratke bitch. slušalce. Hoćemo futbala. Estoni. Aj mogli smo, aj sačkaj, sad će ja doći tamo. Čekam te. I Šele zabija gol! Ajmo Idemo igrat go, bilijara, go. aj bilijara. O, sad treba naći bilijar. Evo, Aha. vamo. Aha, Evo, to je. evo, hajde. Aj. Idemo, evo. A jedna lopta. Čekaj, aj sad ti. Čekaj. Dobar. Kakav oh. pogodak. Puče lopta u luster. Čekaj. Oj, čekaj, bude. Čekaj da ja pelišam jedan. Bude kako ode tamo u ruku, vidi. Ajde. Sad je. Stan. Dobar. Ja sam je struzio. Čekaj.
Moram namazat onim plavim sačkaj. Sad može. Čekaj, Ne vidim sada prvo. Dobra, jebe ga preletila loptica, šta će ja sad? Pa nije te ubiti, jebat ću te još isto. Zašto to tako kažeš? Joj. Ti si, svi su ljudi, samo je Nikola Čović. Ne. A šta radi Nikola Čović na... Ja imam talent. Ništa. Nije. Ne vidi se. Ne vidimo se. Da, jesi gledao to? Jesam. A lek mi je rekao svaka. Da što kaže? Ovo tam skače ko neki debil. Okej. Bum. Pa jes debil. Pojeste. Mislim da sam nekog vidio. Nije sad da te prozivamo, nego stvarno glup, retardiran, nevaspitan. Ne, to se ovako kaže. Totalno je glup. Ne vidim se. Ali kad je to rekao, kaže ne vidimo se. I sad idemo na drugu rundu. Ready to play, idemo dalje. Sad je opasno, sad je ova moja mapa, sad ima... I ova. Sad ima da gubimo kurje. Ova i ona sa cijema je isto moja mapa. Ovo, znaš kako ja na ovo igram, sve. Znam, čabe da nisam. Al, ne verujem da će sad nešto dobro igram. I evo nas ljudi u sljedećoj rundi. Tako je. Bake. Plugovi, skeče i svega tu ima bake. Aj, pogrešna puška za ovu mapu. Ček, što me ne puca moj? Koliko ovdje slabije FPS. Mamu, ti jebem. Čovjek trči za mnom i sad on konta neće on mene vidit, neće on mene ni ubit, neće ništa. Ja se okrenim kad sam ga zvaznuo. Šornuo si ga. Ja ću ići po ovim vozovima. Čekaj. Hvala, se čuje, ne čuje. Aj, kako mi isto do... Ti samo... Daj, brate, ovi se popil kod nas. Ma, koliko laga sad. Jebeno, panj. Znaš Ne znam, šta ček, je da... ovo više. Zašto? Stavit ću na low, nema veze. Yes. Aj, restart. A njih ima više nego nas. To se ne računa, pošto se ne računa. Trebao sam ostati u njihovu tim sad to je. Vidio, pa daj brate, ne možeš ni da te ne ubi, prosto ne. Dobra, jednog sam ubio. To ne znam, dvojicu sam ubio, double kill, dobro je. Vraćam su igru. Ja sam uglavnom ispred tebe što. Samo mi Koji je teka nešto, ne znam. Još sam ispao kroz ruku, jedini najbolji. Jesam ga zaznao pištoljem. Šorno si ga matkina. Tu! Nisam ga ja ubio. A čekaj, Jessic, ubio ga. Evo me kod njih u bazu, jebim ih. Aj, kako sam pušku uzeo, koliko moći. Sad više nemam puške. Znam sad kud ići. Sad više nemam puške. Ima, nema, alu, gas. Al dobro je, 2 kila imam, čudo i... Gdje je bomba? Drugi koliko mi šteka. Kako me nugla pukao, ja njega pogodio i nije se računalo. Moram restartati. Mafiju. Moram restartovat igricu. Što ba? Štekam, ja moram... grafiku smanjiti. Pa jebat ću mu.
Aj isjeća, ne boj se, ti isjeća. Šta je ćeš? Isjeća dok ti ne budeš u igri. I onako... Aj sad. Možemo da počnemo. Hm? 22 minute video traje. Šta ima veze? Što što ima veze, ja snimam sa Frapsom, malo bolan. Ne veze. Otiće 12 GB, ali na veze. Koliko će otići? A? Koliko će otići? I on 12 GB. 12. Otići cijeli hard disk. A ne bi trebao. Hoće 100%. Ma to ja kad završim, obrišem vid, kad ga izeditujem, obrišem video Bravo, i... otiće sad. A? Ništa odlično, ćemo još ovu i to je to. Ja, brzo. 30... Zašto mi pobjedimo brzo, ne znam šta je ovo. I evo nas ljudi u sljedećoj rundi. Evo nas, Sad je trećoj. malo bolje. Ha? Sad je malo bolje. Headshot, to na početku. Ne kontam samo da ovdje pucaš na njega. Ko bira ove puške samo? Kako je? Igram. Samo ne vidimo mikrofona ništa. Imam pola ekrana. Ne vidim. Ne vidimo se. Teampack neki. Pimpek. Ojebo ja majko, dvoliko prostora kroz jednu jedinu rupu ja propam. Da. Ja pomiješam likove, ne znam koji su likovi nikove. Šta lupaš jebo? Idemo. Jebo se. Evo tvoj pušku. Nekako me lako. Samo šele 98. Mene nešto ne ide. Prvi sam. Ne znam šta je ovo danas. Prvo to. Stefan, nemoj se sramoti. Rekao da ti je ovo omiljena mapa, da sad razbiti. Hvala Bogu više. Nisi ubio? Pa jes. Evo ti jedno, vidio si ga. Al kad on... Šta kad on? 7 kilova, žure se. Dobar jedan. Ja 8 kilova imam, prvi sam na tabelu. Ja imam 2 kila, ali ne znam šta je večeras, neću ni na jednoj mapi. Kako ga ne vidim? To ti ono, ne vidim se, a? Ovo je Nikola čovječ, čim ga ne vidim. Ne vidim se. A daj brate, otko sad iza leđa, a sad sam ga vidio prije ispred mene. Nije me li... Ovaj neki cheater 100%. 100%. Ko je? Marix. Sad ćemo vidjeti ko je kome s leđa došao, mamu ti jebe. Sre pičke. Pip. A? Ne vidim se. Ne vidim se. Kod ovo me... Kako sam ga ubio, 16 kilo. Ko vodi? On vodi. Stefan, mi to možemo i moramo. Ubio sam ovog što me najviše ubio. Ja sam ga, čovjek se... You lose.
Dobro je, 4 kila, nije loše, nije loše. Ajmo još Ja, jednu i to je to. 11. Ja sam prvi. I sljedeća runda kreće sada. Ja ovdje završavam, ne mogu še. Ja ću još jednu. Level 14. Ja level 7. Pištol novi. Ja dobio quick reload. Dobio sam cool. Sačkaj. Ljudi moji. Back. Ostavite like, subscribe se na kanal. Subscribe se na njegov kanal. Idemo dalje. I čao. Peace. Ćao. Ćao. Ajmo sad još jedno i... Totalno. Imamo još. Ne smijem mi otvoriti. Ja ću još jednu odigrati, to je to. Šta je ovo više? Samo da nije video prepolovio. Gdje ode ti sad? Šta bađe odo? Ajde igramo još jednu. A ne mogu. Aj još jednu samo. Ček samo da pregledamo. A gledaj to poslije. Ček! Jebem su. Nemoj reći da se tvoj glas nije snimao. Još čuo? Koja je šifra? 1, 2, 3. Ajde, može. Još jednu i to. Još jednu kartet. Ko igra, ne? Ma vamo. Nije Royal, onaj Bumbić. Šta? Jajca mi sveke čupa, pravi ga ono. Ne vidim. Igraj! Nemoj Stefan, moramo pričat o ovome. Oko? Ne. Ej! Ovo nije fair. Nisam ti ubio. Nisam. Bez nisam sad dobio kill. Aj. Ne vidim se. Vidi ga. Što nisi do pušku? Šta si ti koju si ti pušku uzeo? Karabin. Zapravo je bokica. Vrlo moguće. Nisam žurio. Nisam bežao. Nisam ja žurio pri vožnje. Da? Ja znam gdje tebe da tražim, to je. Gdje? Neki viši mjesto da tebe tražim. Ne vidim se. Nešto zera. Šćuter pička ima. Igraj! Igraj pobedi poraz. Stefane, nečije sam dupe vidio. A tu je Stefanov bol. Gdje sam to? Mam, kad sam. Dobro.
go, bitch. Ne vidim više. Pada. Što je? Vrlo oslobođen. Žurio se. O, ne da mi se više igrat, ni šat mi se ne da. Vi niste moji ljudi, vi ste brati. Vidimo se. Stvari, ne vidimo se. Sam mi da te mogu ubit kroz ovo. Stvarno, no scope. Znači, to je prova puta, nema. No scope, prova. Žure su. Ne, Znači, pucaš, ona puca od šuta. Ej, uzmi moju pušku. A? Uzmi moju pušku. Nisi to trebao reći. Brže, bola, požud. Zuzio. Okej, sad. Tu. Jel nisu, da? Što lažiš? Nisam uzeo. Aha, vidim. A da ti je dan? Ne treba. Kako se... Čekaj me Ne ubi. treba biti tvoja popa. Ići vamo dole i ubi me. Gledaj me. I uzmi moju pušku. A polako me ubi. Ne može stopa. I dobro, tata ti. Ovo još sam skočio. Jebi. Otvorim se iza tebe. Ajde. Znači ima još dva na podu. 3-3. Da! Beži! Da! Može. Jesi čiterma? Ti je... Ne vidimo se. Da. Ja mislim da me sad ne išpiti. A i ne vidim. Koliko sam žurio. Sad u me doći da ide. No scope, bitch! Oooo, kako sam te znači. Liješa. A ja se sprdam. Dosta sprdam. Ma da, sad ono opušteno. Nećemo više ono... malo žeti. Nema više toga, sad sam žurio. Sad sam... muškarac. Ja sam vrlo iznenađen. I uvređen. Uređen i ubeđen. Ja sam presatio se oko šipkića. Gdje da vidim? Uji! Vidim. A šta ste pički? Opet mi ukrao pušku, pa svan. Da ti je... Dumanđi. Jumanji, ti si pička. Dođe Dumanđi Juka. Onda prilaze. Ovo kad sam bio svađan. Ček da pustim pjesmu, ko još? Nemoj putem. A, ne mogu, moram se. Copyright. Češ ti? Jo, Ti si još četir. ovu pa neću. Pa znaš da sam morao izlaziti iz igre, zato sam. Da sam malo izvijem. Čekaj, ajde zvir. Ne vidimo se. O ti bog. Ne vidimo se. Čekaj, gore negdje. Ne vidimo se. A čekaj, ajde zvir. Čekaj, ajde zvir. I onda lošu prije pol sata. Ali znaš ti, nisam. A zašto sam žurio? Ha, šta radi Nikola?
Ne vidim. A ja eventualno ne vidim. Je moj najbolji prijatelj u univerzu. Ajoj. Stefane. Oj, no scope. Ali nije peder. Ja. Žuri se. Ova puška kida. Ne vidim se. Ne mora puku ubod. Puku će od tebe što od. Ne vidim se. Idem probat jedan no scope. Ajde! Aj! Lako je prošao bez svega. Ja sam ti pogodio na ovu skupu. Ja pogledam, čovječe, kraj po mene cije proleti. No skup. Šta mi je ne, sada, skup. Ajde da ću pušit dobro, bude zanimljivo, ajde. Ligu. Wigu. Čes? Žuri se. Nek se žurio, ali gdje si ti? Ne okreći mi leđa. Dobra. Usred da se uvod. Ja sam žurio. Najlepši Jesi čuo da neko puka? Kaj neko puca? Moj kurac. Meni je poštar, imam kurac, zašto? Jas! Co? Co? znaš što ga moramo pozdraviti? Koga? A nemaj. Što nema? Pa jebi ga. Čekaj, dobar čekaj. Pozdrav za Nemanj Tomašević. Ja ništa. Čekaj, gdje si nešto sad? Nije zanimljivo više. Tumanji. No skup! Samo bez skupa. Ajde sad bez no skup. A imam još 8 sekundi, ajde. Aj, ajde. Dobra je. Pa ja, druže. A dobro je, pustio je. Nešto mi je... Bio sam ja prvi, nešto nije u redu. Kako ćeš biti prvi, imaš 6 kilova, ja imam 8. Ali nije u redu, nije. Ima da uram da istekne. Nemo, dobio sam 2 aktivna. Ništa, to je to. Ćao! Hvala na više. Ćao! Ćao!